Možda nekad da zamisliš život bez te osobe i sad dođeš ovdje kao stranac. Verujem da ti je mnogo teško, ali daš ti poraj. Možeš, vidim da se držiš da u parku ne druga bi se obesila već davno. Da, šta li? Došlo ti je da brištiš, da kukaš, ali jaka si, okej, okay, znači teraj. Znači, okrenuo mi ono, pričala sad. Da počne. Baš mi je ono, stisla sam se. Je bih, a milijon situacija je tako je bilo. Da sam se stisla i ovako, nemoj sad, nemoj sad da vidiš. Nemoj sad da, znaš, da pokažeš. Pička. Da. Ne volim to, ja ne volim to. Da, i sad zbog toga ispada kao u fazonu da tebe boli kurac. Da. Razumeš, ali boli ću ovo. Komplikovano, da. Mislim...